Vanja, pozdrav tebi i našim gledalcima. Javljamo se iz Tijabare na početku zelene pijace, jedine gradske pijace koju mi imamo. Imamo lepu vest za naše gledalce. Sa nama je Bojan Anđelović, pomoćnik gradonačelnika. Želimo da govorimo o planovima za uređenje ove pijace u toku izrade idejnog projekta. Najprej, Bojanu, želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da kažemo da smo konačno dočekali da ovaj kompleks, da kažemo, dobije potpuno novo lice. O čemu je reč? Pa da, mi smo tokom prošle godine formirali jednu komisiju koja je imala zadatak da sagleda ovaj prostor i da u saradnji sa Zavodom zaštitu spomenika kulture iz Niša krene u realizaciju izrade projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju zelene pijace. Mi smo kraje maja meseca potpisali ugovor sa Zavodom zaštitu spomenika kulture iz Niša i krenuli u realizaciju izrade projektno-tehničke dokumentacije. Prošle nedelje su stručnjaci iz Zavoda predstavili nacrt idejnog rešenja. Tu su bili predstavnici javno-komunalnog preduzeća Komunalac, predstavnici odeljenja za urbanizam i predstavnici gradske uprave. I na nacrt idejnog rešenja dali smo određene sugestije, primedbe i očekujemo tokom ove nedelje ili sledeće nedelje da damo kao naručioci posla, odnosno gradska uprava, konačnu saglasnost na idejno rešenje i onda da se kroz objedinjenu proceduru zatraže uslovi i izradi projektna dokumentacija za građevinsku dozvolu. Rok za izradu celog posla, odnosno izradu projektno-tehničke dokumentacije koja obuhvata izradu idejnog rešenja, projekta za građevinsku dozvolu i projekta za izvođenje je 150 dana i očekujemo da se ceo posao završi na proleće sledećeg godine. Da otkrijemo detalj više, šta podrazumeva, da kažem, ovaj projekat, rekli sam na početku, bit će kompletna rekonstrukcija celog ovog kompleksa, kako će ta pijaca da izgleda, hoće li biti otvorenog tipa, zatvorenog tipa, tu je jedan trenutno objekat za mlečne proizvode? Da. Pa ceo ovaj prostor je pod zaštitom Zavoda zaštitu spomenika kulture iz Niša, tako da su stručnjaci iz Zavoda sagledali ceo prostor i izradom projektno-tehničke dokumentacije sagledavaju da se u toj ambijentalnoj celini uklopi prostor zelene pijace. Zelena pijaca neće biti zatvorenog tipa, da ne bi ružili arhitekturu okolnog prostora, bit će otvorenog tipa, ali sa ogradom. Novo je da će biti pokrivena sandvič panelima i konstrukcija koja će biti visoka 4,20 metara, sandvič panelima koji će biti izolovani i po sredini pijace bit će otvoren jedan trouglasti krovni prostor kako bi bilo adekvatno provetravanje na samoj pijaci. Menja se i raspored tezgi i kroz izradu podprojektovanja od mašinskih instalacija, malih struja, osvetljenja, elektroenergetskih instalacija, projekt arhitekture, sagledat će se cela celina i dobit će najzad mnogo bolji izgled, a i kupci i prodavci imaće mnogo bolje uslove. Da li se zna već, Bojane, koliko će to sada košta, da kažemo? Pa ne zna se, kad se izradi projektno-tehnička dokumentacija i predračun radova, onda će se znati kolika je cena koštanja. Ono što je značajno, također da će celom širinom onih privremenih objekata gde su sad rastlane vitrine, celom širinom bit će tri objekta. U prvom objektu gde su sada kritari i službe javnog komunalnog preduzeća Komunalac, bit će tri kancelarijske prostorije sa mokrim švorom u sredini i se širi ta prostorija gde će biti smešteni prodavci i gde će se smestiti više od 30 raslanih vitrina. Tu će takođe biti mokri švor i za raslanih vitrina pultovi, tako da će prodavci u samom objektu imati mnogo bolje uslove i higijenske, ali i za prodaju. Takođe, u širini, u nastavku tog objekta bit će sanitarni čvor za prodavce, a normalno i za kupce. Još dva pitanja vezano za ovu temu. Šta će biti sa ovim našim parkom Trgu Republike kod spomenika? Da li se tu nešto menja, pošto on silom prilika na jesen postane deo pijace, i šta će biti sa autobuskom stanicom?
Pa da, mi smo i u projektnom zadatku kada, pre nego da smo sklopili ovaj ugovor sa Zavodom za zaštitu spomenika, razmatrali i taj prostor. Sami znate da tokom sezone kada je prodaje, kada naši poljoprivrednici i seljaci koriste taj prostor zbog nedostatka ovog prostora, sagledali smo i prostor gde je autobuska stanica. Znate da postoji inicijativa gradske uprave dugi niz godina da se ta autobuska stanica izmesti, tako da smo kao naručilac posla u projektnom zadatku definisali da stručnjaci Zavoda za zaštitu spomenika sagledaju i upravo to je prostor gde je autobuska stanica, da izrade idejno rešenje i on će biti prema projektnom zadatku koji smo mi tražili od njih dvonamenski i parking prostor, a u sezoni i prodajni prostor, tako da će se stvoriti uslovi da se iz samog parka da izmeste prodavci koji sada u samom parku prodaju svoju robu. I kad možemo da kažemo okvirno, kad će na novu pijacu ući prvi kupci i prodavci? Pa gledajte, ja sam rekao rokovi teku, otprilike do marta, aprila sledeće godine izradit će se cela projektno-tehnička dokumentacija sa svim podprojektima. Tako da po okončanju izrade projektno-tehničke dokumentacije načinimo prema predmeru predloženog radova i vrednost ove investicije. A samo da kažem da Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave upravo kroz njihove grantove daju novac za realizaciju ovih projekata. Upravo su Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave dali novac za rekonstrukciju pijace u Aleksincu, u Kraljevu, čini mi se, i još nekim mestima, tako da očekujemo na vreme da se završi i projektovanje kako bi konkurirali kroz grantove Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. I na kraju samo još jedno pitanje, ali nije iz ove teme, nego i potpuno druge teme. Vi vodite i zdravstvo. Pre neki dan je predsednik Srbije najavio da će za 10 dana početi obnova i opšte bolnice u Pirotu. O tome govori nedavni gradonačelnik u našem uključenju u jutarnji program. Vaš komentar na to? Zaista lepa vest, pošto je reč o veoma značajnoj investiciji. Pa da, i sam gradonačelnik je najavio, i moja koleginica, pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović, upravo sarađuje sa Kancelarijom za javno ulaganje Republike Srbije i zvanično kreće nastavak realizacije mnogobrojnih projekata koje finansira država, odnosno Kancelarija za javno ulaganje, između ostalog i projekat rekonstrukcije opšte bolnice, gimnazije i hale kod škole Mladost, ali o tome više upućena koleginica i gradonačelnik. To su neke nove teme. Hvala vama za ovu temu vezano za pijac. Eto, Vanja, čuli smo zaista lepu vest. Evo, već, iako je negde oko 9 sati, polako pristižu kupci, tu su prodavci već od ranih jutarnjih sati. Jedva čekamo da zaista Pirot dobije novu pijacu u ovom kompleksu koji je nekada bio trgovačko-zanatski centar Pirota.